Mi imamo dobru saradnju sa svim javnim preduzećima, znate da imamo stalno kolegijume, dogovaramo se. Što se tiče tih nekih planova projekata, mi smo radili i za Kale i za ove šetne staze, trotoare o kojima ste pričali, naravno u saradnji sa komunalcem, sve je to finalizovano, tako da su oni, što se tiče Kalea, radili sopstvenim snagama sve radove, mi smo vršili nadzor i platili da to bude u skladu sa dokumentacijom. Nakon izgradnje nekih naših trotoarskih površina, kao što je Srpski hlodara Save Kovačević, drugi ring, oni su zasadili stabla, nadam se da će to da se nastavi sledeće godine. Na kraju ovom gradu je potrebno mnogo više zelenila i povika na to da smo možda odsekli tri stabla, zasadili smo 30, tako da niko nije... Naravno, uvek ima takvih. Ali, da. Dobro, naravno, kritika kao kritika zna da bude pozitivna u ovom smislu. Kritika, sekli smo takve stara stabla, ali smo zasadili mnogo mladih, novih i to će biti, ja mislim, ulice za primer. Potrebno je da prođu nekoliko godina da se krošnja stabala razlista i bit će to predivno. Ja sam rekao moju definiciju da je 2016. možda jedna od najuspešnijih godina u poslednje vreme. Kakva je vaša definicija? Ja bih se složio sa vama. Naravno, moram da budem i kritičan, nije sve završeno, na kraju prosto ne zavisi sve od vas, ima tu mnogo razloga zbog čega nešto nekad stane, nekad ne ide, neka javna nabavka padne, izvođači imaju previše poslova, ne mogu da stignu da urade sve vremenske prilike i tako dalje, ali u principu sam zadovoljan, 42 gradilišta smo imali, ostalo još 3 da završimo, to će biti u prvim danima proleća 2017. I nadam se da ćemo nastaviti ovakvim tempom, imamo nagoveštaj da će i sledeće godine biti ozbiljnih materijalnih sredstava za investicije i mi ćemo svakako pratiti sve to. Da li ovo asfaltiranje danas, da li su to poslednji građevinski radovi ove godine? Što se tiče asfaltiranja, da, ostaje nam da pokrpimo prekope u ulici Save Kovačevića, međutim, radnici će raditi već i od sutra, naravno, januar, februar, radi se sve ono što može da se radi, radit će se, to je postavljanje behatona na trotoarskim površinama kod kasarne, odnosno kod tog kružnog toka, radit će se na rasveti, postavljanju stubova, saobraćenih znakova i tako dalje. Znači, praktično nema pauze, ali neće biti tih asfalterskih radova više. Gospodine Kostiću, kad sam počeo razgovor, možda sam bio malo ironičan u smislu da zakone i uredbe stalno menjamo. Direkcija koja je uradila mnogo je završila svoju misiju, da tako kažem, krajem ove godine. Pa upravo ste, ali nije ovo prvi put da se menja, da tako kažem, ili naziv i organizacijona struktura ovog preduzeća. Setite se, bilo je to Zavod za urbanizam, pa javno urbanističko, pa Fond za gradsko građevinsko, pa Fond za puteve, direkcija. Sada će biti nešto novo, tako kaže država, po zakonu o budžetskim indirektnim korisnicima, ne možemo više to da budemo. Nema direkcije, nema fondova. Nema direkcija, nema fondova i mi smo u toj nekoj analizi i pravljanju planova šta i kako doneli odluku da izvršimo reorganizaciju postojeće direkcije u buduće preduzeće koje će biti javno preduzeće za planiranje i uređivanje građevinskog zemljišta.